Izvolite, sveži domaći pilići, zaklani noću, sada se prodaju. Kilo i 510 grama. Jeftine su liči, ljudi, prasići, jeftino, jutro stečeno i obrađeno. Kilo i 7. Jošo! Daj bre robu, bre ovamo, gledaj šta su ljudi, bre Jošo, ajde. Idem. Da vali narode, prasići, taze prasići, sinoć, zaklani jutro škroveni. Baci bre bato, šta ti? Litru baci, a praci? Ale vegi praci, svi smo tu, niko ne fali. Još nijedno nesi prodao. Pa nema kupcima. Nema kupci, slabo. A ovi ljudi koji rabote po pijaci? Ništa bre bato, samo gi pipaju, zagleđuju gi, mrcvare. Čim kažem, pošto su, odmah begaju. Jošo, sve su toj kupci, ali ti nesi prodavac, nemaš marketing bre. Sve nema. Marketing, Jošo, nemaš, dođemo. Stani tu. Stav se. Ima da razvališ vilice kao krokodil. Dobro. Da se čuješ pojak od ove trube. A ne da šapkaš kod da nemaš zubi. Dobro. Pazi. Praci, ljudi, praci, izvolite kod nas, praci, sveži, rumeni ko svinje, rumeni ko jabuke, sveži, jutro zaklani, čista, jokširska rasa. Izvolite ljudi. Takoj, da se čuješ pojako, da se čuješ čak do Slaviju, bre. A koja su rasovi, praci? Jokširska. A jesi ti čuo za jokšir, Jošo? Čuo sam. To je u Englesku. Odotle Dolaze najubave svinje, to ne upamtiš, molim te. Englesku. Da, hoće. Praci, ljudi! Izvolite, praci kod nas! Čisti, rumeni, zdravi! Izvolite, molim me, gospođa, izvolite. Pošto? Džabe. Kako džabe? Pa, tako, gospođe, ovi praci iz Jokšir nemaju cenu. Slušaj, Lale, jel ti ovo prodaješ? Ne prodavam, poklanjam. Davam gi badava, gospođa. Poklanjaš? Tako je. Budi Bog, a zašto poklanjaš tolike prasiće? Pa zbog novu godinu. Da nas svi bude lepo na dušu. Kad uđemo u novu mileniju. Da uđemo ko braće i sestre, gospođe, a ne da se davimo ko vuci za pare. Znači ne moram ništa da platim? Ništa. Samo troškovi za prevoz, za benzin. Koliko je to? 200 dinara po kilo. 200 dinara? Pa 20 banke po kilo, gospođa, to je džabe. Kako džabe pa toliko traži ovi drugi? Da, oni gi dovozi s Pinosovo i Grocko, ovo je stiglo direkt iz Jokšir. Čekaj da ja ždraknem lično to. Gospođa, samo vi ždrakajte. Izvolite. Tu je i džigerka, šaponjci, vide se i zubi. Ćošo, to je marketing, tako se prodava. Gospođa, da pakujemo. Čekaj, ne vidim štambilj, bre. A? Štambilj ne vidim. A, štambilji? Ima to, ima, tu je negde. Sad ćemo da ga nađemo. Znaš, za mene je važno da je prase zdravo. Evo, pogledajte njega. On samo tija prac jede. Vidi koliki je. Sačuvaj me, Bože. Da bi sačuva, gospođa. Ja ovo veku debja. Evo ga. Čekaj da vidim. Zdrav, prav. Dobro. Samo da ga namažete sa sol. Aha. I da ga turite na drva da se peše. Aha. Pa kad se zavati korica, ima da rska pod zubi kao da jedete zob. Dosta, bre, dosta. Vidim da se oblizujete. Znači da vi odgovara? Tebe ostaje samo da uzmeš pare i da ga izmeriš. Hoćemo. Da merimo. Da merimo. Ova. Ajde, izmeri mi 2 kile. Kako molim? 2 kile? Koje 2 kile? Pa te odavde, tu butkicu. Da mu odsečem nogu? Tu zadnju, a da ne bude više od 2 kile. Ovoliki marketing za 2 kila mesa. Dobro, normalnom čoveku dosta i kremenadla. Pa nećeš valjda i kremenadlu sada mu vadim. Pa kako ste počeli da derete kožu i to će uskoro da se desi. O, majko moja, ni za novu godinu ne može čovjek malo da se zasladi i izgricka prasetinu. Da odsečem ja vama, gospođa, uvce. A? Pa uvce je najslađe, a možda ga glockate celu novu godinu. Jel ti to mene zavitlavao nešto?
Pa slušajte, gospođa, prase bez uši ću i prodam nekako, ali bez nogu, koji će da ga kupi? Pa šta će mu sve 4 noge? Zezaš, gospođa? Pa čekaj, ili ti prodaješ trkaće konja pa mu trebaju 4 noge? Jao, do volki kupci ova baba da me spopadne. Čekaj, ćeš ti to da meriš ili nećeš? Aman bre, ženo, da li si ti krštena? Koji će za novu godinu da kupi ćopavo prase? Da ga bije baksuz ceo sledeći milenijum? Pa šta je sad? Prase unosi radost u kuću, ali mora da bude ubavo. Onda mu se svi raduju. Ma nemoj, samo ti žderi, pa će tvoji dušmani da se raduju vrlo brzo. Pavo, nemoj da malerišeš, jezik pregrizla. A, do ponoći mnjam, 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 neuška je lepa, mnjam, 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 od ponoći fiu, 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 hita pomoć koliko hoćeš. Idi bre, ženo, bez trga. Ili ti bez trga. Pa begaj bre, babo, od ovde. Begaj ti bre odavde. Bezobrazniku jedan. Doći ti da predaješ pa želiti lavaš. Alo. Praci, navali narode. Ti si. Jutro štrove. Ne bre, uci, matini, kad misliš da mi vratiš pare? Navali, nisu pečni, price. U redu, da. Svako dobro, naravno. Za radostnu I ja tebi, od sveg srca, onako baš ti... Jelke, Borići, Svako dobro. Tiše, ne prskane jelke, gospodine, molim vas. Sve najsrećnije u 2001. godini. Gospodine, jutro ti si pare uzeo 98. Molim vas. Ej bre. Po Srbiju. Rastu jelčice. Ma pun sam razumevanja, naravno. Normalno. I meni je praznik, da. Da, tačno. Treba da budemo ljudi. To podržavam. Evo, ja sam čovek. Mislim da bi ti trebalo da budeš čovek. Bojim se, Burazeru, da ti nisi čovek. Da si samo pola čoveka, vratio bi pola para, ne bi se ovoliko brukao. Da. Alo, prekide đubre. Prasići direktno iz Jokšira navali narode, jeftini prasići. Gospodine, ovo je moj štand. A vi ako ne ste kupac, molim vas, udaljite se od tezgu. Prasići navali narode, uvoz iz Nokšira, prasići za novi milenijum, nokširska rasa, navali narode, vrlo povoljno. Ili, prijatelji, a odakle ti reći da su ovi prasići, ja? Iz Nokšira. Nokšir. Nokšir. Da, to je u engleskom. A iz engleski? Da. Engleski Nokšir, Engleski. Uvoz. Dobro, vidi se. Daj Bože samo da je sve u redu. U kom smislu? Mislim, bojim se, pošto dolaze otud, da nisu zaraženi. Taman posla, prijatelju, evo ima pečat. Jel vidite? Od koga? Od veterinara. A gde od psihijatra? Molim? I sve što dolazi otud mora da ima pečat od psihijatra. A što? A da nisu poremećeni, razumiješ, ludi. Prasići? A da povedi, si čuo za krave? To sam čuo za krave. Pazi, sve što dolazi otud mora da bude podvrgnuto psihijatrijskom pregledu. Izvinite, gospodine, a gde to i piše? U službenom listu. Nisi pročitao? Počni malo da čitaš, a nemoj samo da grćeš pare. Pazi, pšenica im je radioaktivna. Kokoške su im toliko depresivne da nose jaja bez žumanca. Ovce melanholično otpada im vuna, a krave su im skroz lude. Pa to za krave znam, ali za ludi prasići nisam čuo. Ne i opasniji. Ne. Prasići? A kad dođu do nas, dvostruko opasniji. A što? Pazi ovako, Englezom pojede malo. Znači onda, kad pošandrca, oni ga samo ispolivaju hladnom vodom i puste kući. A kod nas čovek sedne za Novu godinu, za Božić, pa pojede pola prase. Oni celo prase? Celo prase, odvali pravo u ludaru. Lele, majke. Lele. Šta napriča ovaj čovek, majko? Zelene jelke, Borići, sveži jutro sečeni, ne prskane jelke, molim vas ljudi, kod mene još malo, pa nestalo, gospodine, dođite, pogledajte, izvolite. Birajte šta da pakujemo, imamo jelkice, imamo Borići, imamo srebrni, sivi, žuti, kakve hoćete. A odakle ovo? To je direktno iz šumu, iz zabiti krajevi. To se i misli. Lepi, sveži četinari. Mnogo lepi, gospodine, mnogo lepi. Znaš, kad udahnem, osjećam se kao da sam na Zlatiboru. Što jes. A kad se skijam na Zlatiboru, samo panjevi vire iz snega. Vrada polovim, sve posječeno. To mene malko za robu, a? Jo, da li ću da doživim, da vas vidim u zatvoru, majku vam varvarsku. Ajme tebe. Sve ste šume pošišali. Paline nam izgledaju kao Tibet, gori ste od mletaka. Ma, budite tebe mleci spopeli, gospodine, molim me. Oni su bar Veneciju podigli. I za njih je ostalo nešto. I za vas ima da ostanu samo kontejneri puni đubreta. Dečko, idi ti kući i malko odmaraj. Na škrge ćemo da dišemo. Ti za skije nesi, ti si za sanke, bre. Jedi sarmu. Jelke, Borići, jelkice, zelene.
Neprskani borići, molim vas, kod mene još malo, pa nestalo ljudi. Bato, šta je? Pojavili se ludi prasići. A? Još luđi od kraja. Još od ljudi nema ništa poludan ovaj svet. Daj mi jedan pečat. Koji pečat? Daj ovaj što udaraš na potvrde. Baš četiri. Pa nije više dovoljno jedan pečat, mora da imaju dva pečata prasići. Čekaj, stani, polako da nađemo. Ovo je od šengensku, on će mi mene... Ne bre šengensku vizu, daj mi od živčanog doktora. Od živčanog? Od njega najviše treba, Đošo. Ovoga debeloga ne bi puštio na ulicu bez taj pečat. Ja bi mu ga udario ovde, među oši, u čelo. Ajde. Borići, jelke, zelene jelke, Borići, sveži jutro, Deda? ne prskane jelke, molim vas. Ništa, gledam. Hoćeš da kupiš ili samo onako, a? Pogledajte, izvolite. Samo onako, kao da ću da kupim. Merkam, pitam pošto su, malo se i cenjkam, pa i kad bude ono dogovoreno, ja opet, ovo mi je masno, ovo mi je veliko. Znači nećeš da kupiš? Pa ja sam nekad kupovao, sad to moj sin. Ja onako, eto da me mine želja. Znaš, volim tako pred praznik da se motam po pijaci i slušam ljude. Gledam kakvi su, kakva je roba. Ljudi su nervozni, dedo. Jeste. Hoće da prodaju robu i da idu kući, a roba skupa. Skupa mnogo, a da je bar nekako, nego vidite. A šta joj fali? Ne znam, malo su mi bledunjavi, nekako nisu mi lepi. Bledunjavi. Pa šta misliš, dedo, kako bi ti izgledao da te sinoć prikolju, uštrove i ošure i bace ovako na tezgu? Bre, sinko, šta pričaš ti? Idi, dedo, tezgu, molim te, idi, gledaj, moji prasići si gledao, idi, gledaj sad prasići na drugu tezgu. Ne me zamajavaj tu kad mi gori pod noge. Sad ću da vas naplavim, da ve namastiljavim, da se vidi iz pijačnu upravu. Lele, ponovo ovaj. Sam ja već bio ovde. Jesi, deda, bio si ovde? I ja bih rekao, jesam. Ovo prase mi je poznato. Jeste. A što ima dva pečata, vidi. Zato što je normalno, dedo. Kako normalno? Pa normalno prase, ako pojedeš ovo prase, ništa nema da ti fali. Niti ćeš da laješ na mesec, niti da šetaš go po ulicu, niti da se penješ na drvo pa da močaš na prolaznici, ništa nema da ti fali. Oca, zašto bre da se penjem na drvo? Zato što su se pojavili ludi prasići, dedo. Znaš, skroz brljivi, iz engleskog. Ja sam čuo za lude krave. Prasići su još luđi i opasniji. Šta će sve da nas nađe? Ste vi čuli ovo, gospodine, je li to moguće? Ko je? Kažu, pojavili se ludi prasići. Ko kaže? Ovaj čovjek. Izvolite, gospodine, za čega ste? Pa interesuju me ovi prasići, da vidimo. Kakvi ćete? Veći, manji, deblji, tanji, izvolite? Ne, ovi ludi me interesuju, za njih vas... A, gospodine, ludi ne držimo. Samo normalni prasići su kod mene. Njegovi su pregledani, evo imaju pečat, evo prvi, evo drugi pečat. Da. Koji je ovaj drugi? Od živčanog. Jel bogat? Jeste, ovaj prvi od mrmenjaka, tako? Da. A ovaj drugi od tog... A, psihijatra? Jeste. Da vidim taj pečat, čiča malo samo. Evo. Pečat me taj interesuje. Čekaj, prijatelju, jel tebe interesuje pečat ili prase? Pečat, prijatelje. Hoću da vidim ko je hospitalizovao ovo prase. Ma šta mora hoćeš taj cviker, bre? Narodna biblioteka Laza K. Lazarević. Ovo je čiča pečat opštinske biblioteke. A, doktor Lazarević. Doktor Laza K. Lazarević. Da, on ga je pregledao. Nije, čiča, on je umro još pre 120 godina. Ovo je pečat opštinske biblioteke, razumeš? Pa to! Mangupska posla. Da vidimo mi ovo ovde. Bato! Bato, bre! Lazo. Mene nešto kažete? Neko ne vraća knjige, a neko pečate. Ne sam me razumeo, baš. Imaš ti neke papire? Od psihijatra. Od pijačne uprave, ja sam tržišni inspektor. Ajde, vati. Sad će Bata. Bato! Bato, bre! Koja je ovo šara? Koje? Preko celog prase. To je zimska. Zimska šara od tigar pirot gumu.
zimska. Znači, prodajete izgaženo prase. Samo jedno prase, nije imalo sreću, jeste. Vozio sam traktor u Rikverc, a Srećko nije imao sreću i nesreća. Šta ćete? U Boga, ti vidiš kakav maler. Jeste. Da, vidiš. Maler. Momci, nosite ovo sve na pregled, ajde. Šta ćete? Roba zaplenjena, ajde. Nećete. Ajde. Kako bre, zaplenjena bre, čekaj bre, Bato! Bato, ne daj me, Bato! Ma nemoj da se dereš. Pardon, šta se dereš bre? Izvinite, ko ste vi, mislim, šta je bilo? Ja sam tržišni inspektor, ko ste vi? Ja sam brat na gospodina, ali ja prodavam jelke i buriće, samo nemam veze. Odlično, dajte i te jelke, sve, ajde. Zašto jelke, gospodin? Roba zaplenjena, ajde, nosi. Kako zaplenjena bre? Ti nosi jelke, ti nosi prasiće, ajde, idemo. Čekajte polako, ljudi bre. Bibliotekar, je li ovo tvoj mobilni? Jeste. A ja da ga čuvam. Ja ću da ga čuvam, dobro. I nemoj da mi se derete, ni ovo kuplera i ovo je pijaca, jasno? U redu je, ali da se dogovorimo, prijatelj, pa šta je sad? Šta je bilo? Pa našo Srećka. Srećka. Džomba, šta je s tim mrdevinom? Evo. Stavi ovdje. Jer drži, molim te. Jel držiš li to? Držim. Žrakaš, jel, ha? Dobar dan, gospodin. Pa šta radiš, bre? Pomagam. I pomalo žrakaš. Begaj, bre! Begaj! Šta radiš ti gore na trapezu? Ma kakav trapez, molim te, vidiš da imamo posla. Ako si odlučila da nastupaš na trapezu, dušo, mogla bi da obučeš cirkuski triko, a ne da odozgo slikaš ove dole što zevaju gore, otvorenih usta. O, Bože! Bože! O, gospodine Churchill, dobar dan. Srećna vam Nova godina. Slušaj ti, tačno u ponoć, ja sam u šleperu, na putu od Budimpešte prema Bratislavi. Baš lepo. Šta bre lepo? Mislim, Budimpešta, baš lep grad. Dejulani, Atlani, može. Šta se u tom trenutku ovdje događa? Program, to me interesuje. Izvolite pogledajte. Idemo mi, šta je to? Njeguški pršut, aperitiv, jagnjeće, praseće, tele... Šta je sa zabavnim programom? Šta imaš od jeftine zabave? Molim? Dakle, od zabave imamo normalno Deda Mraza, koji će gostima poželjeti sreće i blagostanje i podeliti skromne poklone. Muziku već znate, maestro Kovačević. Šta je sa striptizom? Molim? A pustite Deda Mraza. Perverzija, šta ima od perverzije? Vo imja oca. Šta si skaradno smislio za ponoć, dok ja drndam za Bratislavu? Vi me vređate, gospodine. U ponoć imamo tombolu i lutriju. Pa evo, piše vam ovdje. A glavna nagrada poljubac. Lepe konobarice. Dok je muž zavea na prcalištu za zeče. Ja sam zgrožen. Ćeš ti bijen. Ako ima perverzija, smrt. Gotovo. Gospodine, glavna nagrada nije konobarica, nego prase. Izvolite pogledati. Ja ne razumem šta vi hoćete od mene. Hoću da znam šta si skaradno smislio da serviraš gostima u 2. Kad se raspojasaju i zaborave da imaju ženu i dece. Dok ja sedim u dubokoj magli na prcalištu za zečeve. Čim se prvi gost raspojasa, ja odmah objavljujem fajrunt i gasnim svetlo. A to si smislio, mrak. A u mraku ko šta uvati, jeli? Sram tebi. Gospodine Churchill, u ovaj lokal dolaze pristojni, decentni ljudi. Rečju naša duhovna elita i aristokracija. U okolini Bratislave ima jedno prcalište za zečeve. Ja treba tamo se smržavam dok vi ovdje pravite kuplera. A ti si još tu. Tu sam duša. Božja Rajna, šta sam ja Bogu skrivio? Sunce moje,
Jesi ti pošao na put? Jesam što? Onda idi, molim. Pa Idi, idem, molim a? te i čuvaj se. Hoću. Srećna ti Nova godina. Ajde. Ali ću se vratiti. Alo, Žake, ja sam. Tika bre, kuj će bude? Izvinite, molim vas. Meni treba jedan konjak, gospođa Rajn. Evo, hvala i meni. Slušaj me, ženo, okitiste li jelku? Dobro. A pokloni turistili ispod? Odlično. Slušaj me, ženo, ja i Đoša će malko da se okastimo. Gledaj, sam drobije ne znaje koliko otkucala. Posle ja plaćam. Ćuti bre. Ženo, trošiš mi mobilan. Slušaj me. U Beograd se pojavila neka epidemija. Ludi praci, ženo. Prasići, bre, ludi prasići, boljka. Ej, ne kukaj mi sad, pa ti... Nesnogi jeli. Neće mi poludimo, Žake, vikam te da ti kažem da će zakasnimo. Aj, čao. Dobar dan. Dobar dan. Pa kako ste? Pa, mnogo loš. Mi bih smo, gospođa, 2 vruće rakije, ako može. A želite pre toga nešto pojesti? Pa, naravno da želimo, ali ja bih hteo pojesti jednu pljeskavicu od 20 komada, Karađorđevu šnicnu, lepinju s kajmak, jednu tepsiju burek, gajbicu jogurt, po mogućstvu jednu pitu zeljanicu. O, i sve to odjedare. Gospođa, on je malko pod šok. Onda mi je hoć šok persa, hoć šok. Ovdje da kažem da ga ne slušate, baš mnogo je šokirao sve nešto. Mislim, ja bih isto također hteo da izvedem neko mešano pile i zeo bi i ćevapčić i zeo bi pljeskavicu i vešalicu s kravom i džigiricu s kravom bi zeo i pogašu vruću s kajmak i ajvar i ljutenicu, svega te Pa, zeo. Jezuš Marija, ljutenica, ajvar. Jeste, mi smo, gospođo, opljačkani. Jezuš Marija. Jeste, i promrzli smo. Nama su stomaci prazni, ali su mi, gospođi, i džepovi prazni. Jezuš Kristuš. Toj. Mi smo došli u Beograd s najbolju nameru, ali su me, gospođa, poharali do golu kožu na pijac. Ištenem. I ištenem, strašno. Mi smo, gospođa, opljačkani i imamo samo da platimo 2 vruće rakije, ve. O, ištenem. Jeste. Ne mi uzdisaj, bre. Ovo koje je možda i bolje. Za koje je bolje? Sve ono i lošo treba da ostavimo u staru godinu. Od novu godinu možda mi nešto i krene. Kad će nas da krene? Đošo, ovo je sve što imamo. Daj, ne. Čijele? Nije moj. Alo! Slušaj, stari. Rešio sam da ti vratim pare. Neću u novi vek da ulazim dužan, tužan, ispljuvan. Alo? Jel me čuješ? Čujem. Za pola sata letim. Nemoj da me kuneš da mi padne avion. Tu. Pare te čekaju na portirnici redakcije Jet Set Revija. I samo kaži Lister. Kute. I slušaj, nisam uspeo baš sve da ti prikupim, ali dobit ćeš i ostatak, ne brini. Vidjet ćeš da si se prevario u meni. Nisam baš toliko đubre kao što ti misliš. Ajde, živio i srećna ti Nova godina. Takođe, sve najlepše želim i ja vama. Kuda to je, bre? Nemam pojma. Kako nemaš pojma, čestitaš mu Novu godinu. Pa i on je mene čistao, bato, pa red je. Čekaj, bre, Đošo. 5 minuta tropaš s nekog čoveka i ne znaš ko je zborio s njim. Pa nisam ja zborio, bato. On je zborio, ja sam slušao. Jeste. I kaj govori? Pa govori da sam se prevario u njega. Da on ne je toliko golemo đubre kako što sam ja mislio. Da ga ne kunem više jer će mu padne avion. I da dođem po pare. Kuda je dođeš po pare? Na portirnicu od ovuj novinu ko se zvaše Jet Set Review. Jeste. I ti dobiješ pare, a? Jeste. A koje pare?
Pa ovo je što mi duguje. Pa ko tebe duguje pare? Ne znam. Što ti normalno? Ne me bato stvarno kazuje. Dođi, kaže, na portirnicu od Jet Set reviju, samo kaži lister i uzmeš pare. Lister. Sad dalje lister ili je mister, možda budi mister. Mister? Reće da je lister. Čekaj, pa kojemu je to? To je lozinka, bato. Znaš, kao u vojsku na stražu kad se menjaju, pa ti kažeš lister, ovaj kaže mister i vi se prepoznajte, a ja uzmem pare. Izvolite. Ištene, gospodja, ištene. Kiram sipa. Važi. Tašik. Prijetno. Dobro večer. Želite nešto? Želim. Da vam pokažem nešto. Šta je to? Ovo je presuda o razvodu mog promašenog braka. Ja sam sada slobodan čovjek. Pa jeste vi to došli mene da prosite ili da popijete nešto? Može. Kafa i viski. U redu. Ajde, Đoša, popij malko rakiju, pa se seti kome si davaja pare nazaj. Na nikoga. Kako na nikoga? Pa što ti ovaj vrća? Ne sam pametan. To je da nesi pametan, to i znam. Ali ti od silno pijenja gubiš memoriju pamćenja. Ajde, polako. Pini još malko rakiju i seti se. Znaš, polagački. Odmotavaš film, malko srkneš, malko odmotavaš. Ajde, idemo. Manje srka i više odmotavaj, Đošo. Ajde, jesi li odmotavao? Jesam. I, da čujem. Ja, bato, ostajem kod raniji iskaz. Koji je iskaz? Ovo je neka zebancija. Zebancija? Neko me zavidlava. Đošo, isrkaj tu rakiju, ideš se. Idemo tamo u taj Jet Set. Će muneš glavu kod portire i će kažeš lister. Pa će vidimo. Plati ovde! Bravo, Vestro. Hvala. Dozvoljate, malo ja. Da, izvolite. Hvala, izvolite. Ladan vetar poljem piri, dok nad zemlju pada noć. Gorčina mi srce širi, jer od tebe moram poć. Ah, ne idi, Pardon. Vi poranili? Cornelio, gde ti paketiće? Nema problema. Izvolite sediti. Hvala. Ovo vam je šaljiva pošta koju ćete posle podeliti. Izvolite, gospođo Rajna. Šta je sad to? Ugovor. Ugovor? Ako nećete da mi budete supruga, možete da budete konobarica u mom restoranu Mala Švedska. A ja samo da potpišem. Pa da, i
da odredite platu. Mislim, 1000 maraka, gore, dole. Nije važno. Da. Svašta ću još da čujem. Ako može još jedna pesma. Pesma? Da vidimo. Gazda, molim. Pivce. Pivce, dobro. Gospođa Rajna. Izvinite, još jednu pesmu. Gosti vas mole. Gospođa Rajna, jedan stari šlager. Idemo. Dobro. Ponoć već je davno prošla, Marijana nije došla na prvi randevu. O Marijana, slatka mala Marijana, tebe ću čekat ja dok svane dan. O Marijana, slatka mala Marijana, tebe ću čekat. Tila pobači, ti već stigla. Delio deci paketiće. Da li bi ti popila nešto? Pivce. Donesem ja tebi pivce. Bregovi su ostali za nama, plavo more zavičaja mog. U daljini setna zvona zvone, serenadu srca mog. U dalekom nepoznatom svetu pratila me uvek pesma ta, blažila mi ona bol i setu, sećala na rodni kraj. Šumi, peni, plavo more, za brodom srebrnosta trag. U daljini gledam gore, u moj grad se vraćam drag. Bregovi se uzdižu pred nama, njive drage zavičaja moj. Načekam, izvolite. Pivce. A ko je ovaj čovjek što tako lepo svira? Nova Švaler. Nohat, riboj od dva, cigani u trame. Nohat, jova. Stara Švaler mnogo lepa, a novi Švaler mnogo lepo svira. Stara Švaler ima lepa brada, a novi Švaler djenjurijan zongorazi. A muž? On je luda, čorav. Vekovi su ostali za nama. Ovaj vek je bio mnogo gadan, mnogo jada, mnogo krvi, ali i mnogo srca, mnogo duše i mnogo ljubavi. Deda Mraze, pa što si zaledio našu Rajnu, pa je ovako hladna, pa što ne ojužiš malo, pa je od kravi. Hoće, deda, hoće. Vas će, deda, da ojuži, a čoravog muža će da saladi. Lister. Hvala. Lele bato. Lele.
Šta je bilo? Ajde, momci, ako može, mi ovde spremamo, treba sto, kitimo, čekamo. Ajde. Koga čekaš? Čekam Deda Mraza Novu godinu, momče, čekam. Pali. Pali, bre, ne stani, što me gledaš, čoveče? Dobro. Dečko! Imaš tako pečenje? Imam ovo... prasiće. Nećemo prasiće. Sad smo ga skinuli sa ražnje. Nećemo praseđo. Dobro, čuo sam da nema da se... Jagnječinu, jagnječinu, ili imate? Šta? Jagnječinu, od jagnje meso pečeno. Ne, nego od magarca, pa znam da je jagnjećina od jagnjeta, ima. 2 kila donesi. Šapoljak i od rebra, ako može. Dobro, znači bud bez kosti. Šta je to? Si čorav? Čuka valjda. Zaštićen od udara, vode, vatre. Plaćen 4 glave. Ja? Kad je plaćen? Prije 2 godine. 200, može? Okej. Daj mi to. Aha, evo ću. Drži ovo tamo. 2 kile od buta. A šapoljak? Nema? Čaponjak pojela kuvarica. Pogledaj. Dečko! Čas. Molim. Mi bi malko zablažili, donesi ni tortu s orasi. Pa tortu ćete da dobijete, ali orasi ne smo tresli ove godine. I da čumre! Šta je ovo? Alkohol. Samo ti me ne ručkaj, Đole. Ručkam, bato, ručkam. I polako ova stvar meni počinje da se razjašnjava. Ajde, govori. Vidiš, ove pare izgleda da sam ja odavno nekom dao na sajam. A kome je to? Izgleda da je bilo mnogo odavno kad se i ja ne sjećam kome. U međuvremenu je kamata narasla, pa zbog toga je sad to ovolika lova. Narasla, a? Narasla. Ako smo završili, gospodo, da se ide, gotovo. Jeli, da mi igramo do kraja? Ne znam. Ajde, igra se dalje, okej? Slušaj, sad sam primio, mada mi uopšte nije potreba. Ali penkala to ne primamo, jel? Ako sad tražiš penkala... Ćao.
Može. Gospodo, verujete li vi u čoveka? Ja verujem. A ne sam razumio baš prije. Mladiću, mi ove noći, zapravo za nekoliko časova, mi ulazimo u novi vek. Da. Šta ćemo mi u novom veku ako tamo niko više ne veruje u čoveka? Jeste, šta ćemo tamo? Tako. Da li vi verujete u čoveka? Ja verujem, ja ne znam na kojeg čoveka misliš. Evo na mene, na primjer. Da li vi verujete u mene? Ja ve ne poznavam da bi verovala. Ja. Mladiću, ja sam Slobodan Boda Tanasijević, zvani Tyson. Doživotno. Tika. Doživotno. Đoša. Đoša. Tiko. Đoša. Đoša. Tika. Đoša. Đole, ti si sigurno čuo za mene? Ja sam čuo da ima ovi doživotni, ali ne sam ga video. Pa... Ja sam prvi čovek u ovoj državi koji je ukazao na jedno katastrofalno stanje u našem pravosuđu. Znate li što sam uradio? Ne. Ja sam nokautirao sudiju. Sudiju? Sudiju, da. Znate li vi u kakvoj sam ja situaciji večeras? Ja se večeras borim protiv 3 propariteta. Propalog pisca, propalog... Diskrecija je zagarantovana, samo da dođete na recepciju i kažete Lister. Ista lozinka. Ista. Izvolite. Hvala. Hvala. Prijetno. Izvolite. Lister. Molim. Lister. Izvolite. Drugi sprat gore. Hvala. Oprostite. Vi čekate poslovnu pratnju? Da. Čim stigne reći joj da dođe gore. Hvala. A gospodin je? Moj gorila.
došli, prijatan provod i srećnu novu godinu želim vam uprava hotela. Pa dobro, koje znači to? To znači, Đošo, da li je krenulo? Izvolite. Izvoli. Hvala. Jeli, jesi ti to sa novim dečkom? Da. Nisi više sa Brandom? Ne, razišli smo se. Baš mi je žao. I meni. A, stigla kafica. Joj. Joj. O, mačak moj, mišikem, pa kako si? Grozno. Ajde, pokvasi mi krpu. Taj Deda Mraz bio tvoja ideja. Moja ideja. Tvoja, te puto zove. Pa te monta tu življamo, ti je opojnita kao što... Zapuši! Neću više nikoga da vidim ovdje. A po najmanje Deda Mraza. Ko je ušao? Gotovo. Zaključajte tamo! Evo ga opet! Izbacite ga! Čopa! A ko ti si? Ja sam Deda Mraz. A jesi ti prava Deda Mraz ili lažna? Lažni, gospođo, lažni. Svi smo mi lažni, iz agencije, nego vas ovdje imam na spisku. Ali ovdje je bila jedan Deda Mraz koji je nas tukao. Ajde, Deda Mraz? Da, i mi se sad bojimo. Ne bojte se, gospođo, ja ću samo da prodam lozove, tombolu i da podelim neka pisma. Pa ti si ona Deda Mraz što smo mi zvali da dođe. Jeste, ja sam taj. Taman posla, gospođo, da Deda Mraz bije goste. Ti si u Legi u Kadovici? Jesam, Đošo. Za poslovnu pratnju mora da budem namirisan, obrijan, sređen. Ajde, donesi piće. A kad dođe poslovna pratnja, ja kude ću budem? Pa u hodnik. Će stojiš ispred vrata ko gorila, će čuvaš gazdu. Što ja da budem gorila? Hoću ja da budem biznismen. Koje hoće budeš? Pa da budem biznismen, što? Pa sve ove pare što dolaze, meni dolaze, a ne tebi. I ovaj apartman je rezervisan na moje ime. I ta poslovna pratnja je zbog mene poslata, a ne zbog tebe. A što, hoću ja možda da legnem u Kadovi da se brčkam u penu. A od kad pa to je? Pa od kad sam gledao ovaj film sa Kumovi, od ovoga Roberta De Pacina. Ajde, donesi piće. Mnogo mi se sviđa ona scena kad on leži u kadu, tako potopen u penu, puši tompusi, a devojka neka dobra dolazi pa mu sipa piće i on tako uživa. Ja bi voleo tako isto. Voleo bi. Mnogo si ti glupav, Đoš. Poslije tu scenu u kupatilu padaju trojica s pištolji i utepuju ga u kadu. Ne pratiš ti mnogo te scene? Mene mi liči da ležim u kadu, Đošo. Ja ličim na onoga glumca Paul Newmana. On je legaja u kadu s tompusi i spenu. A ti, Đošo, možda budeš sam gorila. Takav ti horoskop ne vredi. Nego idi ti da ne stoji piće. I od kad tebe pada na pamet da se banjaš u kadu s penu? Ajde, prš! Dobroveče. Dobroveče. Šalje me agencija. Molim? Lister. Mister? Molim? Mister Lister.
Da li sam ja došla gde treba? Baš ste ga potrebili gde treba, gospici. Izvolite, raskomotite se malo slobodno. Hvala. Izvolite i pićence. Izvolite. Sad ću ja za jedno 2 minuta dolazim. Odmah. Bato, stigle. Ma nemoj, kakva je, kako izgleda? Mnogo ljubav, ej. Dobro. Ako prvo meni da bude poslovna pratnja, pa posle tebe. Ne može. Što? Pa ne može, Jošo. A gde si me ovo poslao? Ma kakav biznismen, kakva svetska faca. Ma nema veze. Ovo je neka sirovina. Pa nije moj nivo, šefe. Idi tamo malo uzamojavaj dok ne stignem. A prvo mi donesi kupači i kaput, ne mogu oko u gaćama. Ovo je pravi 10 s prazilukom. Pa, ne, nije fair. Je li ovde gospodin Lister? U kupatilu je. A šta vi ovde radite? Ja sam ovde poslom. Molim vas da izađete. Zašto? Imamo finansijsko-fizički obračun sa gospodinom. Nije za dame. Dobro večer. Ko ste vi? Gorila. A gde ti je gazda? U kadu. Kupa se. Kaži mu da ga čekamo. Hoću. Izvinite, a koji ga čeka? Onaj ko me duguje pare. Pare? Brzo! Bato! Upravo si! Sad ide ona scena. Koja scena? Ona scena sa pola njumena, sa tepanje, sa pištolji. A? Trojica su napolje, Bato. Čekaju da izađeš. Koji trojica, bre? Novogadni patke. Pa koja će od mene? Pa da vratiš pare što si uzeo na zajam. Pare? Jeste. Kakve pare, bre? Ne sam pametan. Listeru, izlazi. Nisi se valjda udavio? Ti na Listera, ti na debelog. Šefe, ovde nema nikog. Kako nema nikog? Evo gde su izašli. Samo kod Deda Mraza novogodišnja lutrija. Dobro večer, izvolite. Hvala, nećemo. Kako nećete, svaka druga dobijam. Ma nismo mi te sreće. Da znate, vi niste, ali gospođici večeras vidim dobitak. A gde ga to vidite? Položaj vašeg Saturna prema Jupiteru odgovara vašem zodijačkom znaku. Koji je moj zodijački znak? Riba. A vi ste Škorpije, tako vi mnogo loše stojite večeras, mnogo loše. Zato sreću treba da izabere gospođica. Kaži mi, jesi li ti Deda Mraz ili Hiromant? To mi je pod B. Izvolite. Prvo, ja nisam Škorpija, nego Ovan. Ovan? Pa još gore, gospodine, još gore. Vi noćas stojite veoma loše. Nadrljali ste ga, rekao bih. Drugo, rekli smo ti da nećemo nikakve srećke. A treće, ko ti je dozvolio da sedneš za sto? Nema veze, pusti ga. Kako nema veze? Pa kako može da mi sedne za sto bez pitanja? Prvo, gospodine, ja sam Deda Mraz. Znači, mogu da sedim gde god hoću. Drugo, ako vam već nosim poštu, mogu valjda da sedem za vaš sto. Ne interesuje nas šaljiva pošta. A nije šaljiva, gospodine. Vrlo je ozbiljna, vrlo. Trenutak, tu je negdje. Vi se zovete Biljana, je li tako? Da. Biljana. Šta ovde piše za Biljanu? Kakav je ovo način? Ko je ovaj čovek? Biljo, izvini, bilo je glupo. Ja te volim. Jeli, kako ovaj zna kako se ti zoveš? Pa ja sam Deda Mraz. Ja sve znam. Kakav deda, kakav mraz. Hoćeš da ti skinem tu bradu sad? Neka, sam ću.
Jo, Biljo, gde nađe ovog nadrkanka? Kako? Ja znam da ne valjam, Biljo, a gde nađe ovog idiota? Kome bre ti idiot? Znam, pogrešio sam, Biljana, ali ovo je budala. Ja, budala, a? Jao, Pusti! Dečko, dođi ovamo. Sad ću, ljudi, sad ću. Kad kažem... Vidite, pomagaj! Šta je, bre, šta je? Dobro večer. Ovdje ćete, bre... Spašavaj me, prike, bre. Ne se, bre, čudi, begam od mafiju, prike, pomagaj, molim. Od koga begaš? Begi! Dobro večer. Dobro večer. Da li su ovdje ušla dva tipa u badem mantilima, papučama i soknicama? Ovde? Ovde. Gospodine, kod nas frak i leptir mašna nisu obavezni, ali gosti bi morali da dolaze obučeni. Odoša. Otrezniše mi, čužego. Riki, pomagaj, molim te. Mi smo danas po drugi put opljačkani, sve su nam uzeli. Uzeli su nam i gaće, i košulje, i pantalone. Mi smo skinuti do golu kožu. Daj neko odelo da se obukujemo, molim te. Pa da begamo od kafanu do kafanu. Odakle mi ljudi odeo, nema odeo. Gde ste? Momci! Gde ste, momci? Gde ste, momci, šta radite dole, dište se, bre? Sve sam ih razbucao, vidi ovo, šta je ovo, Anton, tu što je to, vidi ovdje, Studenta sam poslao kući da uči, političara da piše memoare, a pisca da čita malo i šta drugi pišu. Momci, vraćam dug i to duplo kao što sam obećao. Evo tebi nema, ti mi nisi ništa pozajmio, Prijatelju, nama li trebaju odela da idemo u kupaći kaputi po ulicu, pa... Pa kupite odela, jebote, koliko para imate? Hoćete još? Ajde, evo još, volim vas Boda, sretna Nova godina! Hvala, prijatelju, hvala! I tebe! Hvala! Ljudi, ja ovo ne mogu psihički da izdržim. Da izdržiš? Sad mi je već bolje. Ajde da vas obučem. Više. Vidi, opet je bio... Pa mači ga, bre, pičku vatu! Vidi, bre, šta gleda. Ajmo, bre, ženo, mokro, ne mogu ovo da držim na glavi. Ostaće bez sunca, čovek ispratit će ženu, dugo na vetru, on stajaće sam. Jednom odlazi svako putem svog života, na rastanku srce samo kaže, ja ću se vratiti. Neko hoće Dule. Ko? Vlade Mrazova. Zaključaj, ne otvaraj! Otvoriš, ćete uhapse. Kafan mora da bude otvoren. Deda Mrazović. Veče, mi smo. Znada, koji smo mi, gazda. Pa što ste se tako obukli? Ova godina je, pa je red da se tako... Jao, dosta meni nove godine, Deda Mrazova. Jeli, ko stoji iza vas? Pa što ste se tako maskirali? Jeli, s kojim namerama ste došli ovamo? Ćutiš malo. Tako je, ištine. Pa, iz najbolju nameru, gazdo. Ja je te hoću da na vas i na vaši gosti poželim srećnu novu godinu. Ništa više. Vegu, ujbre, nova godina. Braćo i zemljaci, želim da vi poželim da svi reknemo na ovaj 20. vek jedan adio. Isto takođe, želim da vi poželim da reknemo adio i na sve muke i nevolje koje su bile. Da reknemo adio i na bedu i na bombe i na sirotinju. Da reknemo adio i na dugovi i na lopovi. Da reknemo adio i na mafiju i na ratovi. A isto takođe, braćo i zemljaci, želim da vi poželim srećnu novu godinu, nov vek i novu mileniju. Srećna nova godina! Živeli braćo i zemljaci!
sve što smo. Gledam nepoznata lica, svaki taj čovek ja bih mogo biti. Gledam, ljube se i plaču, svi luju, ja ostajem sam. Gledam oči dečaka, vraća me detinjstvu, pogašena svetla na peronu. Takva si mladost ti.